Dobrodošao. Bolje još našao, hvala što ste pozvali. Bar ovim ružnim momentima koji se dešavaju trenutno na reci. Znači, sve je uprto, svi znate šta se dešavalo, šta se izdešavalo, ali od prve večeri, kada sam izašao ispred restorana, bilo je preko 25-30 policajaca, tri interventne brigade, još dva automobila s policajcima, uplašio sam se što se dešava, ljudi, pa kao dobili smo dojevu da su momci prelazili reku sa čamcem, da su se trojica vode kao nestali, momak jedan se spasao, utrčao je u kuću kod ljudi tamo iza nasipa i kreće od te večeri, kreće potraga, sutra ujutru. Znači, sve bukvalno snage i žandarmerije, rečne policije, specijalne ove ekipe za vanredne situacije, vatrogasci, volonteri. Tako da smo, brat i ja, ujutru, kada smo ustali, bukvalno su oni, brat, sestra od ovog jednog momka i zet su već bili, bukvalno celo noć su bili ispred konobe, čekali su ja da ustanem i teca moja me budi, kaže, tražite dvoje ljudi u vezi ovih nestalih. Tako da sam ja sišao dole i ušli smo u čamac. Ušli smo u čamac i krenuli smo da tražimo. Došli smo do ispod Višnjice dole. U tom momentu su već par čamaca krenuli prema nama. Znači, oni su obišli taj teren Pančevačkog rita, tog i tog dela. Mi smo odavde. Rečna policija je već bila pored nas i to tako kreće danima. Znači, juče ujutro je bilo preko 80 policajaca svih mobilnih sektora, dronovi, sonari, ali, nažalost... Ja mogu nešto da te pitam? Prvo, ne bih volao da se tako i završi, ali ovaj slučaj nas podsjeća na jedan nesrećni slučaj. Perišu, da. Da. Zašto je to tako kada je ova reka u pitanju? Pa, pazi... Zašto je teško pronaći nekoga? Zašto je... Evo, ja mogu iz pozicije svakodnevno nekog. Ja nikad nisam ni probao, nemam taj adrenalinski navod da bih želeo tako sebe, da nekako gradim. A sigurno sam da ni ovi momci to nisu imali, nego... Još iz one pesme Đorđe Balaševića Noć kad sam preplivao Dunav. Tako je. A pazi, na prvom mestu ja sam i sa roditeljima, evo, otac od jednog nestalog je kod mene svaki dan i ovaj momak koji je preživao kod mene, evo, dva dana. Ovo je i danas dan, evo su svi dole. Prvo jedno iskustvo nepoznavanje reke prvo, znači. Košava tog dana je duvala nenormalno. Oni su došli gore iz Marine Kostenki, gore gde je most Nadi Cingalni, znači prvo ti kad krećeš sa Save, Sava je kao ulje, jer preko Kalemegdana prebacuje vetar i Kalemegdan je i ne dira reku. Kao ulje ovako. I čim si došao na ušće, već počinu talasi, tu su veliki talasi. Znači prvo ta stvar da su se vratili, imali su Nadi Međici gore na Savima, toliko lepih mesta da mogu da roštiljaju, da se zezaju, da pecaju. Oni su došli na reku, znači oni su ceo dan bili na reci i krenuli su uveć oko 10 sati po mraku, pa to je sigurno bilo i popili su normalno. Mislim, reka je ono druženje, zezanje, uroštiljenje. To ću posle da te pitam, je li reka? Ako kažemo da je saobraćaj na reci sada gust, je li onda reka još uvek mesto i za popiti, i za pojesti, i voziti? Apsolutno ne pričamo ovim ljudima. Stavljam to sa strane. Pričamo o nekim novim koji će možda voziti i kako treba da se odnose na taj deo. Pa mislim, svaki dan se to radi. Kao i u saobraćaju što imaš, znači ono žurke, zezanje, sedneš u auto, tako i reka. Na reci nema toliko kontrole što se tiče alkohola. I tu je ono, znaš, niko te kao ne dira. Prvo kažem, to je nepoznavanje. Znači, oni su krenuli da pređu Dunav. Da su išli samo uz obalo. A ja mislim sad, ono kaže, general je uvek... Posle svake, posle bitke, generali su pametni. Znači, ali ljudima koji su na reci, kad je nevreme, ne ide se na vodu, kad su jake vetru, ili samo uz obalu, na par metara od obale, i da se prevrne, da je Bože, tu ti je drvo, neko uvoti se drvo, popneš se na drvo, telefon, još možda funkcioniš, okreneš hitnu pomoć policiju, doći će neko. Ali oni su krenuli na pola Dunava, što je vrlo bilo kobno, ono, talas i veliki talas te prvo diže. Koliko su bili veliki ti talas? Kad kažeš talasi na Dunavu, ja ne mogu ni da zamislim da to može da bude toliko opasno. Po metar, metar i po mogu talasi da budu, pogotovo iz Pančevačkog mosta. Tu su najveći udari kod nas, jugoistočni vetar, bukvalno duva na tu levu obalu. Da su išli uz obalu, kažem, eto, 90% šanse su imali i da kad pređeš Pančevački most, to je 30% je malih, manji je udar vetrova. Uvijek kažemo neka uzrečica,
Dunav uzima, Dunav ne prašta. Vi na Dunavu imate jednu šansu. Na ulici kad padne čovjek, oni preskaču preko njega 50-60, ali 51. će mu prići u pomoć. Ovde nema. Pogotovo to u veče kad niko ne plovi Dunavom, kad se niko ne pojavljuje, košava, znači samo znači, ljudi ti hrabri idu. I to je vrlo bilo kobno za njih. Ovi su bili ludo hrabri. Pa tri života mlada, znači jedna mi je žena u 7. mjesecu, koliko sam čuo trudnoći, ima malo dete. Ovi svi imaju porodici isto po decu, ljudi obrazovani, pametni. Ali šta se desilo, to samo zna... Renato, ali da te pitam, u toj situaciji, na primjer da je neko od nas koji ne poznaje reku, evo da sam ja u tom trenutku i da vidim tu vrstu talasa, u kom brodu, u kom čamcu, koje veličine bih ja mogao da procenim da sam siguran? Jer ako kažeš da su oni bili obrazovani i da su, i u šta ne sumnjamo, jesu li oni to videli kao ne baš veliki problem? Pa sil, pazi, čamac kao čamac na takve talase mora da bude ozbiljan čamac. Znači, šta znači ozbiljan čamac? Pa ozbiljni, znači veliki čamci koji su iza more, iz ono, znači čamci koji imaju korito od metar, na primer, tako nešto veće, kao što voze ove gliserove veliki čamci koji imaju veće šanse. Ovo sa ovim malim čamcima, ovi čamci plastični, to je ovaj, imala je rečna policija, tri princeze se zove, i oni sami, ja sam s njima, mislim, drugari smo 100 godina, kažu da je dosta čamac nestabilan da se uvrće na talasima, da osjetiš kako plastika radi. Tako, a oni su ga kupili pre 10 dana, su išli na ovi sada kupe taj čamac. Dobro. A da te, pošto si rekao da se radi o ljudima koji imaju trudne žene kod kući i tako dalje, koje su šanse da oni budu pronađeni? Šanse da budu pronađeni su, ja sam rekao, ovaj, pričam s porodicom, to je i rečna policija, ovaj... načelnik rečne policije Škorić juče je bio kod mene i prekjuče, bukvalno svaki dan su i na terenu i pričamo. To je ista priča kao i Periša. Hladna je voda, 7 stepeni je, telovi kao u frižideru, to je za mjesec dana, možda 10 dana gore-dole. Ja sam rekao i rodbinu, oni svaki dan traži, kaže, ali voli bi da nađemo što pred, imamo što da sakrnemo. Ja kažem, opet se vode kao nestali, opet kao na nada umire zadnja. Onog trenutka kad bude telo isplivalo, kad bude neko video javiće, rekao, to vam je najteža ona moguća reč koja može da vam se kaže, ali koja je istinita. Otac kaže, ja sam svjestan i brat. Mi smo svjesni da njih nema, da su se podavili. Ali bi mi volio da ih nađemo, da što pre to završimo, rekao, druže. Da budemo sretni da ispliva telo, da se ne zakače, da se ne podvuče pod neki krš i da ostane kao Duško Kostić, pevač koji je skočio pre 20 godina i više sa Pančevačkom mostu i nikad ga nisu pronašli. Da te pitam, koji misliš da je najveći problem bio? Je li to bila hladna voda? I kad kažeš hladna voda, ja sad pitam zbog drugih, ne samo zbog ovog, nažalost, ovo je slučaj, mi se uvijek okupimo oko kobnih situacija da bi tu nešto, a trebalo bi i bez toga da nešto sebi pocrtamo i znamo. Je li hladna voda bila po tebi najveći uzrok toga što oni nisu uspeli to večer da izađu kao pobednici iz vode? Prvo da, to, da je toplije voda, da je Dunav bio u onom letnjem periodu kad je leto, ali opet bi se oni dohvatili ovog momka koji nije znao da pliva. Tu postoji varijanta da su njemu htjeli da pomognu. A zna se da utopljenih se vata za slamčicu i ta varijanta bi postojala. Evo, meni se... Pred 7-8 godina dečko koji je odrastao, 26 godina Nemanja, iz ribarske stare porodice, isto tako u letnjem periodu je bio, poveo drugara jednog sa RTS-a, koji nije znao da pliva ribarske čizme, one dovde, odelo, kod mene su bili, popili par rakijica, krenuli, kod mene, ispod mene su popili kod jednog drugara, krenuli preko da pređu Dunav, u tom periodu krene jaka košava, dečko koji ceo život na reci, ovaj drugi nije znao da pliva. Otac mi ujutru zove, Renato, gdje si, jesi vidio onog mog soma? Ja kažem, koliko soma, reko, vatili su ribu neko? Ma kaže, Nemanju. Reko, bio sinoć, kaže, nema ih. Dečka su našli samo u pantalonama, on je teo da pomogne ovom momku, kojemu bi bio prijatelj, ima troje dece. Ovo je ga uvatio i našli su ih posle 7-8 dana, su ih našli dole u Grodskoj. Šta znači to? Znači, košava, ne ide se po mraku, ne ide se ako ne znaš. Znači, to mora da se poštuje, da se pazi. Pogotovo jeste rizik hladne vode koji te vraća u jednu zimsku anesteziju
tu počinješ samo da spavaš, kao bela smrt, ono što kažu. Znači, ta zimska anestezija, kao i Matija Perić, što mi njegov otac pitao, kako mu se pojavljuje signal do ratnog ostrva, posle ga nema. On je ušao u vodu, onako vruć, iz diskoteke, pun svega, počeo je da pliva automatski, hipotermija, smrzavanje, on je samo počeo da spava u vodi i potonuo. I tog trenutka je nestao signal. To je i ova priča isto. A mogu samo jedno pitanje. Za ljude, mada ja ne znam, koliko misliš da ima ljudi koji evo ovde žive sada, a ne znaju da plivaju? Pa dosta ih ima, ja znam dosta ljudi koji ne znaju da plivaju. To neki strah od vode ili... Pa isto ima strah od vode, da su se davili kao mali ili jednostavno nisu imali prilike da plivaju na reci ili razmišljaju, mislim, šta će mi voda, šta ja da tražim u vodi, neću da plivam. Ali ja bi da svaki čamac treba da ima pojas. Ja znam i moji unuci kad uđu i unuke male sa mojim sinom Nikolom, obavezno pojas. Nikola kupio, tata je kupio pojaseve za unuke. Znači, obavezno pojas. Znači, tu ne znaš šta može se desiti u trenutku, preko nekog panja koji je ispod vode, ne vidiš ga da se prevrne. Ti onoj mutnoj vodi da upadneš u vodu, ti nestaješ za sekundu, znači ne možeš ti niko vidjeti. To nije more ili bazen da te vidi neko. Tu nestaješ. Je li ovo poruka iz one koji ne znaju da plivaju, da bez obzira ako idu i prati nekih prijatelja koji to znaju, apsolutno nije sigurna situacija i nije baš pustolovina u koju treba da se upuštaju. Kvake Dunovi, ja kažem, ozbiljna stvar, to treba poštovati reku, to mora da se pazi, pogotovo sad leto kad krene, sad kad krenu čamci, po petoro, šestoro su u čamcu, s malom decom, tu nikom pojas nema. Sad ćemo o tome. Samo još jednom da te pitam, evo, mlađi gledaju ove filmove, ja zato pitam i zato se vraćam stalno na te... Pa ovi junaci, pa ne, i ovi koji su u delima, on skoči u hladnu vodu, pa to prepliva, pa to se može i tako ta. Zašto se to ne može? I kako da gledamo? Jer imamo čak i na društvenim mrežama, ono, ljudi ulaze, ovi severnjaci, pa plivaju na minus jedan. U ledu. Pa plivaju u ledu. Da li sebi to možemo da kažemo, za to treba posebna priprema? Na to ne računajte. Pa, pazi, mi to ne možemo. Znači, to nije svaki organizam isti. Prvo, srce, da li može da izdrži sve to? Ja se sećam jedne godine, na Lidu su se kupali momci, dečko od 16-17 godina, danas dan se sećam tog njegovog plavog adidasa šorca, kad je isplivao sutra dan, znači, kupao se s drugarima na Lidu, skočio u vodu, nije isplivao uopšte. Sutra dan je isplivao tu iznad Pančevačkog mosta, bukvalno je došao ispred konobe moje i moji ovi iz konobe. Ja prilazim, ne znam šta je rekao, nešto se desilo tamo. Ovako, vidim telo. Šta mu se desilo? Udavio se dečko, znači srce mu odmah puklo, čim je skočio, znači u letnjem periodu. Jer je bila hladna voda. Ja danas i gde god sam, ja prvo kad uđem u vodu, pokvasim oko grudi, srce, glavu. I to je najbolja stvar, pre nego što uđete u vodu, pogotovo kad hladna, da se telo malo navikne, da se privikne, da se nakvasiš. Ne onako vruć, uđeš u ledenu vodu, jer svaki organizam nije isti, srce nije svakom isti. Tako da mora da se pazi na to. Vraćam na prvu ideju, još jednom da raščistimo s tim. Postoji li bilo kakva mogućnost, pa i kada je pitanje sreće, da se poistovetimo sa tom pesmom Noć kad sam preplivao Dunav? Može li bilo ko da prepliva? Pa pazi, mnogi su preplivavali Dunav. Ja nisam to nikad pokušavao, preplivao bi ga sigurno, ali bi mogu da plivam samo da bude čamac pored mene, neki da me prati, jer imaš mnogo barži, parkiranih brodova, imaš brodovi koji, znači, plovni put gde prolaze brodovi, tako da se ne bi usudio, ali mislim da bi mogao da preplivam. Pre, sećam se dok sam bio dete, da su postojali, pošto sam ja sa stare karaburme, dosta ti karaburaca nekih koji su bili ono momčine, ono što bi se reklo u ono vreme. Ali tamo je već reka drugačija malo. Kaki, pa vi sad, na primjer, ti sad krećeš od Pančevačkog mosta, isplivo bi negde dole, ispod Ade Huje bi isplivo dole, koliko je jaka voda. Znači, ti čamcem kad ideš, ko je brz, ti kreneš ovako pravo, lepo vidiš kako te ovako te nosi dole vode, koliko je jaka struja Dunava. Da, i šta je to još sve što u vodi, u toj i takoj vodi postoji, što onemogućava da se ta sreća pojavi kao rešenje? Je li to, jesu li virovi? Jesu li to neki podvodni objekti? Šta je to? Kažu Dunav, kaže, ima virova. Dunav nema virova, Dunav ima limane, samo te oko mosta gde kad teče voda, limun. Znači, to stoji stub od mosta i kad voda bije, ne može kroz stub, neko ide okolo i tu voda se komeša i vraćate samo uzvod. Znači, mi u Dunavu nemamo limane, ovaj te virove, to su limani gde voda stoji, bukvalno te zadržava. Ispod mosta mi kad ribarimo, imaš jedan deo ispod samog mosta gde voda stoji, bukvalno stojiš u mestu, ne pomeraš. To nije vir.
Dosta se puta dešavalo da mladi ljudi skaču, na primjer, sa obale ili sa nekih splavova, a ne znaju šta je dole. Znači, dosta ima i šipova, dosta ima i panjeva. Šta znači šipova? Pa šipova je ovo što je pobijeno, na primjer, da se pontoni stavljaju, pa ono kad vare, pa bace dole, mislim, baca se svašta i štice, mi što zovemo, to su od jasena je ovako drvo, jedno 4-5 metra i mi to pobodemo po 3 komada s leve i s desne, da bude bukvalno za čamce da uđeš i da ne može da ode, da ga odnese reka. Da ga odnese i vetar ovo ono. I dešavalo se da su skakali tako na nekim delovima da imaju splavove, bapi nabode se na glavu ili ne ispliva dole. Eto, bar smo sada dva upozorenja rekli i preporuke. Ne, to skakanje u Dunav, mislim, u Plićacima i tim stvarima to nek zaboravi. Ili skaču sa barži koji su usidrene, koje prevoze šljunak, pesak, skaču i odatle. Znači, ljudi iskušavaju svoju sreću i stavljaju život na procep, ono što bi se rekli. Dobro, rekao si, ide sad leto. Sad ide leto, toliko čamaca. Sezona velika. Pa ne samo čamaca, sad prosto ne znaš da leti gore ili ide po vodi. Ljudi turiraju ove mašine koje sada nabavljaju nove. Moram da te pitam, da li, pošto je to jedno vreme, nije bilo ni toliko para, nije ni bilo toliko čamaca. Sad mi se čini, svako ko hoće da pokaže svoj statusni simbol, on mora kupi neki brodić. Ti kažem ovi drugari što je glavni za prodaju čamaca, kad kaže ne mogu da prodam čamaca, koliko mi traže. Apsolutno te to pitam. Ali to su čamci koji su... Ne da su skupi, nego su preskupi. Tako da svi, dešava se na primjer i kad ja ih gledam kod mene na ponton kad prilaze za čamac. Znači pun gaz zemlja, kao kad bi vozio automobil sa 80 i hoćeš da se uparkiraš. Udar je u ponton, lupa, diže to, reko što radi. Pa ja sam juče počeo da vozim, kupio sam čamac. E, baš to hoćete pitam. Ako je takav saobraćaj, svako može i u svom mestu, ako nema saobraćaja da vozi kola, pa i ako ne zna i ako nema dozvolu. Ne znanje. Dobro, ali koje znanje treba neko ili koji sertifikat mora neko da ima da bi kupio čamac, da bi ga vozio i da bi se ponašao, mislim ne može nikako tako se ponašao kako si rekao, ali ajmo prvo, koje znanje, koji sertifikat? Prvo se polaže, znači ideš kao lekarski pregled za automobil, drugo treba da imaš položeno da znaš da plivaš na sportskim centrima koji mogu da izdaju taj sertifikat. Dobiješ brošuru, knjigu koju treba da pročitaš, da znaš gde je plovni put, gde sme da se, koje je svetlo, zašta kad dolaze barže i gurači, kako su osvetljeni, gde je plovni put, gde možeš da ploviš, znači kako se obilazi brod, s koje strane, to treba sve da se nauči. I drugo, treba opet jedna praksa, vi, nije isto autoškola i reka, vi u autoškoli moraš da imaš određen broj časova, da bi naučio da voziš, pa da se uključiš, pa probno, ovo dobiješ dozvolu i zemlja će vozi, a ne zna da vozi. Jel misliš da je sada već potreba ukazuje na to da mora tako da se procesuira u smislu pre nego što dobije, da ima tu praksu, a onda to da bude proces da bi dobio dozvolu za jedan čamac? Saobraćaj je već jako gusno reći. Pa pazi, sad jeste, ali da ti kažem, ko će to da sprovede da nekog uvede da ide prvo probno da vozi po Dunavu i da... Ali to bi trebalo. Dešavalo se pre par godine isto dva starija čoveka čama sa kabinom, iznad gore su bili negde preko puta Lida, vraćali su već, imali vikendicu ovo ono, na reci se uvek mora se popije nešto. I bukvalno su išli nizvodno, nisu videli parkirane barže i kako su išli, došli su barže su visoke po 3-4-5 metra, su ovako kako su prazne, one idu ovako. I bukvalno ih je ono, vodoravno ovako ih je nabio i to kad dođeš ispod barže, ona podvoće vodu, to samo radi ovako. Tap, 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 tap. Oboje su dobri. Kad kažeš ko će to, to mi sad moram da se vratim na to. Kako ko će to? Ako nešto već sad predstavlja opasnost za živote ljudi, a evo sad vidimo da nema dana da se nešto ne desi, mislim da neko treba da napravi neke kategorije, neke zakone. Pa jeste, pazi, to je isto, evo, jedan vid i krivolova na Dunavu koji imaš i ubijanje ribe strujom i mnogo stvari koje ne treba da se rade na reci, pa se radi. I ja uvek kažem, kad pričam s ljudima, treba neko da hoće, može, ali kao sve ono, lako ćemo. Da, to je još uvek teren koji ne zahteva. To je još ono, znaš, kao, sve može se uradi ako neko hoće. Ako ima interesa da zaštiti ili prirodu, ili ribu, ili ljude na vodi. Znači, sve može. Ali ovo je veliki grad i mi smo takav narod, kao što će sada zabranjene pušenje, najverovatnije u svim. Znači, evo, šta mi, pa nama ne može niko. Pa može, ja sam po inostranstvu, pa vidim, ono, izađu ispred, popušću cigaru, pa uđu lokal. Mislim, sve može ako imaš svest
i ako postoji alternativa da dovede čoveka u pravi kolosek da poštuje nešto što treba se poštuje. Da. A tebe još uvijek potpisuju kao Alasa? Pa ja jesam, a ja mislim sebe smatram Alasom jednim, pa ugostitelj nisam, jer zato što to vodi Goca, vodi Nikola Sin, vodi ono, ja sam tu, jesam. Jel mogu oni to da izvedu koliko je popularan tvoj restoran? Pa mogu, ja sam tu, pazi, ja isto, kad je gužva, čistim stolove, čistim, pomožem konobarima. Ali samo kad je gužva, samo kad je gužva. Pa u principu ima mnogo, ja imam dosta osoblja, evo, i sad tražimo osoblja, znači nikad dosta osoblja, ovaj, pa ne možeš da nađeš radnike ovo vreme, što je stvarno problem, ovaj, naći radnika da se priključi konobi, ali... Ovaj, više sam ono na reci, da budem u čamcu, da nešto sadim, evo juče sam ceo dan farbao dok me je zvao vaš organizator, kada je druža, evo učatka, farbanje, spremanje, košenje trave, grabuljanje, da napraviš ono, već treba da dobije ovaj, drugo lice, ta konoba, već proleće, cveće se sadi, ljudi sad već izlaze, pun je grad, pune su bašte, konkurencija je velika. To, konkurencija postoji, ali konkurencija ako ti kvalitetno radiš, iako opstaješ, ko mi je 27 godina, mi smo alaska porodica, ribarska porodica, mi štuvatimo ribu, mi pronesemo kroz lokal, ja to uvek uradim da vide gosti šta se jede, tako da... Ajde da te pitam, ajde sad, zašli smo to, hvala ti što si došao, pa ajde, sad kad imamo priliku, vratit ćemo se da damo zaključak na ovu temu, koja je tako kakva je, kada je riba iz Dunava u pitanju, znaš, sada ovi koji pričaju ovo je dobro jesti, ovo nije dobro jesti, ova morska riba, pa i ova rečna, kako ti kažeš, mi kad pronesemo ovo smo ulovili? Je li to znak da je ta riba kvalitetna ovoga trenutka izdobila? Pa bazi, ja imam 62 godine, Bože zdravlja. Dobre. Moj brat ima 65-6 godina. Znači, ja jedem ribu svaki dan. Mm-hmm. Moja deca jedu, unuci jedu. Svi jedemo ribu. Mm-hmm. Pa da nije dobra, ne bi bio ono što jesam. To je prva stvar. Skoro izašao na neki naučnik naš. Ja sve zovem te koji mnogo pametuju, naučnik. Ispod, ali ispod Pančevačkog mosta je najozračenija riba, najotrovnija. Pazi, ispod mosta, znači. Sad neko kaže tebe hejtuju ono zbog tebe. Ljudi, taj Dunav bre teče, to sad ovako staneš čamcem, izgasiš motor, ti si za 5 minuta već 300 metra. Pa ne može ispod Pančevačkog mosta da stoji nešto i samo tu izlazi taj deo gde truje riba. Mislim, ljudi, znači, ja ne mogu da verujem šta pričaju ljudi. Znači, samo ispod Pančevačkog loša riba, a iznad mosta je dobra riba. Znači, glupost jedna. Bogu hvala, naš narod je počeo da više konzumira ribu, da malo obraćaju pažnju na zdravlje, na iskreno i to. Ovaj, riba je super, mi nosimo ribu i na analizu. I ovo što uzimamo ribu, isto ovaj, iz peručca što dobijemo, na primjer, pastrmku i to je sve s analizama, kečigu koju dobijemo iz vršta. I evo, ako kažemo da je približno sve idealno, jer ne možemo da očekujemo da je baš ono... Pa nije idealno, zato dok sve nek napravimo fabrike za pročišćavanje otpadnih voda, sve to nije. Dok vi mrežu možete da izvadite svi svašta i da vidite šta ima, to nije idealno. Znači, svuda u svetu postoje te fabrike za pročišćavanje, da dobijete vi ovako tehničku vodu čistu i vi kad izvadite mrežu ili kad se okupate, vi imate znači, čistu vodu. Granje što pliva, to je nešto od prirode, lišća što pada. Apsolutno nije problem. To je organska stvar koja truli i koja... Ali imate i priču da ujutru ustanem na terasi, sedim, pijem rakicu, ono što volim ujutru, jutrinje, gledam Beograd. Kaže Perišić, može se jedno ujutru. Kesa od đubreta crna, pluta druga, ali opet, juče sam pričao sa ovim Škorićem, načelnikom Rečne, ovaj kaže da je komunalna policija kupila neki čamac, uzeli. To bi u inostranstvu, u Švajcarskoj, bilo gde, Nemačkoj, uzeli tu kesu, pa je otvoriš, mora se nađe neki trag, absolut, nekog računa. Pa lepo tu kesu doneseš, lepo na gazdi, izvolite, pa onda bude ono... Samića. Da ti nikad više ne padne pamet. I takav, i sledeći, da se nauče. Drugar moj, Gabra, ortoped, koji je sa Banjice poznat i priznat za kolena, on ima veliki čamac. Sa njime kad si na čamcu, da baciš papir ili konzervu, uvatite pa ovako i bacite... Za neočekivati da neko baci u konzervu u reku. Ali, pa to pliva, flaš od piva, konzerve, stakla. Znači, bacio bi te Gavra ortoped u vodu ovako čamca. Znači, to čovek... Zalupi ti Gavru ortopeda posle njegovog bacanja iz čata. Tako je da te leči, brate, ti popravlja ruke i noge. Čekaj, sigurno ti dolaze u restoran i neki odgovorni za kvalitet vode i za to što se pliva. I da li im ti nekad kažeš, izvinite,
kad će to, a siguran sam da si ti svedok toga, ja živim na Dorćolu, ti imaš restoran sa one druge strane, da ponekad leti kada je fenomenalno vreme, tu vetrić pirka, a ono mio miris udara na sve strane, ne znaš gde da se deneš. Tako. Da li da pobegneš u podrum, u memlu da ti bude lakše ili kao da budeš na čistom vazduhu? Pa pazi, Nadi Huj, mi smo rođeni Nadi Huj, ribarsko naselje je bilo i na Keju kao pecaš, a tu iznad je kolektor glavni vodovoda i kanalizacije. Dobro, šta kažu? Jesi pitao nekoga od odgovora? Sigurno ti dolaze, jesi pitao nekoga? Pa što, evo, ko što ti mene pitaš, tako ja pitam i tebe, pitam i njih. A dobro, i što oni kažu? Hoće biti? Pa biće jednog dana, samo ne znam kada. Biće, da. Biće. Biće. Da te pitam nešto, hoće biti jednog dana, stalno kad čitam u novinama, prvi koji je bio na licu mesta je Renato. Ako već znamo da je ovo mesto, ili to mesto, gde si ti u blizini najopasnije, najkritičnije, kako to da si ti uvek prvi? Gde su ti neki koji bi sada na osnovu iskustava trebalo već da budu pre tebe tu? Pa pazi ovo, reka je ono, kažem, pogotovo zimski period kad nema mnogo ljudi. Leti, ima dosta pecaroša ovih sportskih, znači ima ih iznad, ispod mosta, ima ih na stotine. I tu kad neko skoče, ovo pre 5-6 meseci, ja sam bio u konobi, ali čovek je pec, ovaj naš drugar jedan, i skočila je devojka, bukvalno skočila iz prečanca. On se odveže i izvadi. Tako da, Leti je velika verovatnoća da će vas neko spasiti, jer ima mnogo pecaroša, znači tu je ceo dan od ujutru uveče, to je stotine pecaroša. Zimi je malo teže, ali kažem, brat, ja smo stalno u čamcu, tu sam, konoba, ili komšija neko. Evo, ja sam trebao da krenem na put nešto u krajem januara. Na Tajland? I da. Dobro. I bili su mi neki gosti iz Makedonije, ali jedan živi u Čikagu, tako neka priča, i e, gazda, ovo, ono, šta, tamo, vamo, i pričamo. I pita me za te, samoubice, ono. Jer ja kažem, isto košava duvala jaka, mi izvukli čamce na obalu, stala si ogromna. Ja kažem, duže, sad neko da skoči, to je teško da ga neko spasi. Znači, nije prošlo 15 minuta, dolazi čovjek sa šljunkare odne iznad mene, gde je Renato, ono, priča sa ovim mojim konomom, kaže, evo, tu što? Kaže, neko skočio s mosta. Pazi priču. Ja kažem, druže, ja nemam ni čana, mislim, da skočim u vodu, daviću se ja sa njime. Ali je srećo dečko imao što je skočio jedno 10 metra od obale i zove ove sa šljunkara, njih petoro radnika, kaže, ne znam šta ti radim. Spasite me, udaviću se, spasite me, molim vas, udaviću se. E, mogu to pitanje. Prvo da ti kažu da za vreme ove korone, a i posle, je sve više oni koji su, imate neke mentalne poteškoće. Nisu dobro, pa niko od nas nije dobro. Ali neko ko toliko nije dobro da odluči da, eto, tako nešto napravi. Je li se povećao broj? I interesuje mi baš ovo što si sada rekao. Koliko njih to uradi, a onda kada ih spasu, kažu, hvala Bogu što ste me spasli, predomislio sam se. A veliki broj... Da kažemo, mislim, ja ne poznajem takve ljude, ali ih ima. I evo, dešava se. Ali da kažemo da i onima koji, ne daj Bože na to pomišlju, da to ne rade, jer sigurno ima tih koji to pokušaju, kada ih spasite, oni se predomislili su. A veći broj je taj koji traži ruku spasa. Kad skoči u vodu i kad ta voda hladna otrezni, ono, naš, ne možeš ti sad toneš ispod vode, lepo mi je vazog. Znači, životni refleks da dišeš, brate, treba ti kiselnika. Izlazi gore i traži pomoć. Dešavalo se jedan momak tu iz Kranjača što je skočio električar, skočio na beton ispod Pančevačkog mosta i rekao je drugaru koji peca svaki dan, kaže, neću, hoću da se ubijem, kaže, ali skočio na beton da me onaj Renato ne bi spasio. Ja sam to veče bio iznad mosta i zovem iz konobe, videla je neka devojka autobusom kad je prelazila da je neko skočio, zove me Šanker, desi, ja kao tu, ovo ono, i ja ispod mosta vratim se, znači bio sam 100 metra, vidim policija već gore. Ablendo je, šta je bilo, skočio, ja tražim, poslije pola sata ja dolazim, ma kaže, evo ga na betonu. Oni ga nisu ni vidjeli iza njih. Ja sutra na pecanju, ovaj drugar me pita, obra, a si znao ovoga? Rekao, ne, kaže, to je moj dobar drugar. On je rekao, neću da skočim nikad u vodu, da me onaj Renato ne bi spasio, skočio ću na beton. I tako je uradio. Znači, ti koji odluče da stvarno to će, devojka od 15 godina sa drugaricom se posvađala u školi oko bivše dečka, tu ono njihovo, kako je to prepucavanje, ovaj kaže, daj, vidi se, daviš bre mnogo, idi bre, skoči s mosta. Ona sa rancem dođe na most i skoči. Kad je videla da nema nikoga, panika, koja devojka trenira i rukomet i ono, to mi njena majka priča sutra, srećom da sam bio tu, da sam izvadio,
Šta ti je rekla? Pa nju nisam vidio, majka mi je pričala sa mnom, ali je rekao, ovo je volao bi da vas vidim kasnije, ovaj, nismo se videli. Sa dve devojke održavam kontakt. Čekaj, samo da te pitam. A koliko je ljudi? Prvo mi reci, znaš broj ljudi koji si spasio? 31. Ja ne bih volao da sam u toj situaciji nikada, ni iko moj, u bližoj i dalje okolini, niko od naših gledalaca, ali bih sigurno bio jedan od njih da spasiš bilo koga. Ja bih došao poslati se. Koliko njih dođe da ti se zahvali? Dve osobe, kod jedne sam bio na svadbi, dobila je dete. Od 31, dve? Dve osobe i ova mala jedna imala je 15 godina, falo je dva dana do 16. rođendana, posle dva dana je došla s majkom, i proslavili smo njen rođendan, dobila je tortu, dobila je telefon od nas iz konobe. Anđe je jedan koji je na društvenim mrežama lepotica, jedna ljubav naša. Sigurno si je pitao, sad kad razmisliš o tom trenutku? To je ona meni rekla još posle jednu godinu, dve dana, da je... Ja kažem, Ljube, vidiš da je mnogo lepši život od onoga. Svi mi imamo probleme, ali ne rešava se problem dizanjem ruku na sebe. Apsolutno. Sve je rešivo, ali je porodica vrlo bitna ta... koja mora da prepozna problem. Kako se prepozna? Mislim, ti to ne znaš, znači nekoga druga. Mislim, možda i znaš iskustveno, ali ne mogu sad da te... Ne, ali generalno ovako, vidiš da ti je dete potišteno, da ima neki problem, utiš za ruku, šta je ovo ono, znači nije to ono tvoje dete, vidiš da je odsutan, da ima, nešto se dešava. E, tad se prilazi, idemo kod neuropsihijatra, idemo kod lekara, idemo da popričamo i taj suicid može da se spreči. Da. Tako da kažem ti od ove dve, ali jedna mi je doktorka bila koja živi u inostranstvu, da li je Amerika ili Engleska, ne znam, neuropsihijatar, kaže, gledala vas na televiziji kad ste pričali, volili bi da vidite sve te ljude. Ali ću vam reći jednu stvar, kaže, oni su vama zahvalni do kraja života, ali ih sramota da vas pogledaju u lice. Da. Znači da postoji neki deo sramote ili kad meni novinari kažu, ali imaš telefon od ove skočila da ja popričam s njom. Rekao, druže, oni neće da se sećaju, ne da pričaju, još da idu u javnost, kaže, ja sam skočila kao tela sam se ubijem. Shvatio si zašto sam toliko fokusa bacio na ovaj slučaj? Samo zato što on treba da bude jedna pokazna stvar, ali nisam hteo toliko da zadirim, jer sigurno i porodica i svi oni koji su ostali iza ovih momaka sad osjećaju veliku bol. Ovo je težak i bolan period, ovo je za porodicu nešto najgore, mislim. I za nas, kojih ne poznajemo, na primjer, pa nam je teško da čujemo to, mislim. Kako njim, daleko je, ne daj Bože, rekažem, nikome ovo da se dešava, ali sve može da se preupredi, da se stane, kao kad voziš kola, piješ, ostaju, zoveš sebi drajvere, taksi, neko te odveze. Tako i reka isto. Znači, nema hrabri, reci se jednom greši. Redko kad ti Bog da dva puta šansu da pogrešiš. Samo ljudi nemaju svest o tome da je reka daleko opasnija od brze, čak i od brze vožnje koje se također ne preporučuje. Se dešavale prošle, pretprošle godine, momci ovi dolu u Pančevu sa gliserom su se nabili i izginuli. Ona sajla bila od broda, nisu videli on pun gaz, otkinuli lobanje. Ljudi, bre, reka je, bre, zlo, znači, to treba se poštuje, se voli. Ja sam imao par prilika isto... Pošto sam brzoplet, strelac u horoskopu, sve bijana brzaka, sve ono, mogao sam dva puta, mreža mi je vezana za ruku, zakačila se, čamac me vuče dole. Upaljen mi motor i vuče me dole, ne mogu da smanjim gaz. Ja kažem, gotovo, a ja u delu zimskom, kabanica, čizme, udavio bi se na dva metra. Znači, ovako srce, ovako. Evo, ježim se sa to rinuti i nekako ugasim motor i navučem se. Uvijek kad se zakače, ideš na špic, nikad na sredinu, kako je čamac ovako, ti na sredinu, tebe voda bije i vuče te iz čamca. A kad odeš na špic ili na zadnji deo, čamac se rotira i ode lepo kako teče voda. I tu nemaš nikakvog otpora. Ali ovo na sredini, davljenje na jedan. Ja posle sebi kaže, ono, Sveti Nikola mi slava. I uvijek kad idem, reko, Sveti Nikola, čuvaj me, pazi me ove reke, pazi me ono. Znači, majke mene, Bog... Pogledao par puta, imao sam prilike... Dobro, Bog ti je nekako ti je vratio za sve ono što si ti dao nekim drugim ljudima. Da ostanem na reci i na dnu dolu. Sad kad sve to znaš, svoje porodici, kako savjetuješ? Koliko si strog? Znaš, neki roditelji kad mnogo znaju i znaju sve opasnosti i znaju šta se može da bude, čak su i strožiji prema svojom bližem i širem okruženju, da bi predupredili bilo kakve. Znaš, ti obično dece kad kašneš, daj čaj, ajmo smar, ajmo daj. Pa dobro, da. Svi oni znaju, znaš. Nisi ti baš običan ćale, možeš ti da budeš i... Upravo to, nego što kažem, ja nisam imao prilike da imam jednog, mislim, imao sam dede, ali nisam ih upoznao, mladi su umrli. Uvijek sam imao želju, imao sam iz kraja jednog čoveka koji je bio,
ono, posle rata, Nemci, oni koji su ostali da žive u Banatu, čovjek imao se Adam Majer, znači, ko danas, očuvali su me, znači, uvek sam voleo da odem na Staroj Karavoj, ko njih u dvorište, pa oni ko... Čovjek, ono iskustva života, znači, i danas dan, volim da čujem od starijeg čoveka životno neko iskustvo, pa to je najlepša škola, to je nešto, ja govorim to je sinu, sine, pazi ovako, tata se opekao dva, tri puta, ovo i ovo i ono. Znači, pazi neke stvari, znači, tu ne možeš da pogrešiš, znači, samo jedan put na reci, imaš deco, dve male devojčice, Unu i Anju, u čamac, pojasevi, nikad brzo, nikad pored parkiranih brodova, nikad pored brodova koji plud, motor ti se izgasi, ne daj, bo nešto se desi, podvuče te pod brod, uz obalu, lagano, nemoj naglo da okrećeš gas, može da se prevrneš. Ja sam tako jednom ispao i čamca, isto kao zezan se ono u čamcu, talas i košava, ja ovako pun gas. Kad mi izbaci čamca, ja sam izleteo, a čamac oko mene ovako kruži. Sad ako zaplivam i stigne me lisa, pocepat će me košan, znači ko repo bi mi nogu isekao. Ja sad očekujem, ako ono ba ovako kao do kraja dole. I kako me zaobišla, ja ba, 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 brzo. I pobegne mi, i ona ovako, tap, tap, čamac kruži i dođe u obalu tamo, bukvalno dakle sam krenuo, vratio se da udaraju u kamenje, pokjedo bi se plastični čamac, meni i bisek u noge. Eto to, iako znam, i eto to su neke gluposti. I dok sam bio mlađi, sam volao, pored parkiranih barži, da prođem na pola metra. Ne de Bože, nešto, Elisa ti puk, ovaj štift ni pukne od nekog drveta, podbacite po čamac, samo, pod brod, samo ovako uradi, samo te kuturak, i ode dole. I daviš se. Da. E, to je neko neznanje u mladosti i treba poštovati reku što dalje od plovnih objekata u samu obolu, lagano, i sve može da se reši kao i u saobraćaju. Da ti kažem nešto, Svetska zdravstvena organizacija kaže da su mladi ljudi do 65. To ti kažem, zato što malo pre si pričao... Pa ja, to ti kažem da treba slušati stav. A ova priča je bila u prilog tome da slušamo priče nekih koji imaju iskustva. Ne samo da se fokusiramo na dešavanja koje su tako kakva su. Ono što još moram da te pitam, jer mi je baš drago da si imao vreme da ostaneš sa mnom i da popričaš, je da snimaju nas, pa skoro da nas ne snimaju samo kad smo u privatnim prostorijama kod nas kući. Da. Znači, kamere su svuda po gradu. Kako to da na tim mestima i koliko bi da na tim mestima, u tim delovima postoje kamere koje bi nekako naznačili kada neko dođe, kad se neko razmišlja i kad se neko premišlja, a tek koje bi naznačili kad neko vozi potpuno besmisleno i suludo po reci. Kako to tu nema? Pa pazi... To tehnika je sada vrlo jeftina, što pa mi se jeste, rekao. Ali lociranje da ti stacioniraš neku kameru na reci je malo teže nego na svakoj banderili. S obale, na s obale. Na Bogoslovi ima kamera koja snima Pančevački most levo i desno, znači snimaju, sve Bogoslovi. Kamere snimaju mostove. Znači Bogoslovi, ali svi mostovi, imaš aplikacije, svi mostovi, kamere koje su na mostu. I ova je baš na Bogoslovi, pošto ima dosta prijatelja i dole u 29. Te kamere, znači, lociraju te jednom prilikom kad isto neko skočio, čovjek 73 godine, ostavio kola, uključio migavce, skočio, pao je na stomak, njemu je puklo srce odma i žuč, tako da nije potonuo, on je Plutao. Ja sam, i zove me čovjek, komandir gore iz call centra. Renato, dok ne stigne, reče da neko je skočio i ja i kum, op, op, vidimo nešto pluta, ja ga vidim, ubacim u čamac, ja probao onu reanimaciju, da je teo polomim rebra, on je već bio plav, gotovo već čovjek, naduo se. Tako da, postoji ta strana, ali sad veliki je, Dunav je veliki, prvo, Sava je ogromna, sad treba naći ta mesta gde da se stacionira. Možeš, što da ne, možeš ti na mostu, na sredini mosta, uzvodno i nizvodno. Misliš da bi pomoglo? Pa da se snimaju ti delovi. I zbog drugih stvari, znači, koji su potrebni, i zbog nekih drugih stvari koji bi pomogli policiji rasvetljavanju nekih stvari, isto kao u saobraćaju i kriminalu, što sad dosta brže dolaze do izvršioca, jer ima milion kamera više, ne znaš ko te gde snima. Dakle. E, apsolutno. Očigledno da savremena da moderno vreme, ovo novo vreme, kada se jedan deo sveta preoptereti, treba da se uvede red. Red je da se uvede red na reci. Da bi ljudi bili sigurniji, da se poštuju neki, evo saveti da ljudi čuju, da se poštuju neki zakoni, da bi što manje ljudi, da bi što manje mogao
stradalo. Pa koliko je pooštren saobraćaj, zakon saobraćaja, pa šta rade? Divljaci su uvek divljaci, bakati su uvek bakati. Ja sam jedan od onih, šta ima da palim svetla preko dana, pa neću da se vezujem kad idem na četvrtu. To viš kako se sad vezujem. 2-3 puta platio kaznu, vezujem se ko bela lala. Bakati ljudi su uvek bakati, evo i u saobraćaju danas sam gledao kad sam išao na jedno mesto, isto punu liniju, čovjek mu svirao dan gdje ono punu liniju obilazi sa Audijem nekim. Mislim, šta znači to? No. Bakati ljudi će uvijek biti. Bakati, makoliko kazna bila i šta god bilo. Znaš, uvijek imam ono nekoga zvaću da mi reši to, razumiješ. Dobro, vidim tenje kako treba. Ten, pa je ovo reka svaki dan. Čamac i ovo sunce naše, ovo, ovo je beogradsko, ovo. Šta te sprečalo? Je lepo reka, ono, čamac. Pa ja ceo dan sam ono ko gušter, kad radim nešto, kad sam u čamcu, ono, samo da upijem one zrake lepe. Ovo. Šta te sprečalo da taj Tajland izostane ove godine? Nije, bio sam, ja sam se došao pre 10 dana. Ja znam da je to tradicija svake godine. Bili smo, ja i ceca moja smo bili na Australiji u decembru, pa na Baliju kod prijatelja, pa sam sad na Tajlandu i april i Kuba. Pa ja mislim da... Prijatelji mi žive dole, ja kažem, neko kaže, ja vidim, ja imam stvarno dosta prijatelji i gde nas god zovu ljudi, ja ne mogu da stignem, ja treba da putujem pola sveta, ove nas druga zove u Kanadu, ove zove u Chicago, ljudi bi bilo dakle vremena, ću bre malo reku. Bio sam na Tajlandu mjesec dana, ja sam gledam Beograd, konoba, izbacili stolove, brat, kao ide bre, dolazi, vata se s ovom, ovo ono, dolazi, a meni, ja kažem, oći u kući, ma ja sam jedno 7 dana, teo vratim kartu, se vratim ranije, jer mi ono svaki dan, mi isto tamo drugari, plaže, zezanje, vožnja, čamcima, ovo motorima, ali sam se uželao Beograda, jedno sam čekao se vratim kući, majke. Da, vežbaš još uvijek. Pa vežbam u čamcu samo. Samo u čamcu. Motorio sam, sve sam ramena sam upropastio. Ono, ne zagrem se, ja mogu sve, cijel dan ribarim, pa kao idemo u teretanu, mislim, koji će nije ono, tegovi otišli, rotatori sve otišli. Hvala ti puno što si bio danas moj gost. Hoću sad, evo sad sam tu napravio presek, samo da uozbiljim za kraj. Da li da vratim na početak, znaš šta, uvijek puno ljudi traži. Mateja su tražili 3 mjeseca su tražili. To sam ja rekao njegovom ocu, pre 2-3 mjeseca. I do zadnjeg trenutka smo se nadali da će možda. Jel misliš? Bilo kako, i kako. I šta bi mogla da bude srećna okolnost za ove ljude? U ovom, nažalost, u ovoj situaciji ne postoji. Prošlo je dosta dana i dosta sati je prošlo. Ne mogu oni da žive bez hrane, bez da budu mokri, da bez vode, da, mislim, mora neko da ih vidi. Nisu oni, da. Znači, da. Nestali negde na, da ih niko ne vidi. Znači, košava, ti jaki talasi, hladna voda, je uzrok svega ovoga, a prvenstvo, ovo smo pričali, nepromišljenost ili pojas, da su imali svi pojaseve, svi bi bili danas. A da su imali pojase, ali bi... No, proživjeli bi normalno. Imaš pojas i grabuljaš do obale, vrate, probija se kroz granje ko ovaj dečko, što je otišao, on je iz čamca isplivalo onaj dušek, onaj tapacirani što je bio, malo u njemu ima i stiropora nekog isunđera i on je to guro ispred sebe da mu talasi ne pune usta i na tom se održavao i plivao. I dok je došao do granja, ja sam ih čuo kako viču upomoć, upomoć, su dozivali. Kad sam došao do granja, ja više nisam čuo nijedan glas. Eto, nažalost, priča koja nema happy end, ali... Ovo... Samo da poštujemo reku, da poštujemo ulicu, da poštujemo sve tamo gde smo učesnici ili saobraćaj na vodi ili na reci, da se pazimo, da ne glumimo neke Tarzane i ove superheroje, jer to ne postoji ni u saobraćaju na reci. I da pazimo onoga koga vozimo. Prvenstveno su nam bitni ovi saputnici. Kažem, sad počinje ta sezona gde na čamcu imaš 5-6 ljudi, male dece. To ja gledam, oni skaču po onom čamcu. Bez pojel. Nek je Bog upomoć samo. Hvala ti puno za ovaj razgovor. Idemo na dobar dan. Može da bude. Dobar dan tebi. I hvala ti puno što si došao ovde. Želeli bi da niko sebi ne ospori ovu ideju da može da kaže svoje porodici dobar dan, a sa idejom da smo dali prave preporuke da se ove stvari ne dešavaju. Meni je Gagi Jovanović, pošto je bio preki dan kod mene, kaže ujutru kad se umijem, ja kažem dobro jutro gospodine i ovako dobro jutro kako ste. I ja sam sad počeo to da koristim svaku jutro ispred ogledala. Dobro jutro gospodine, kako ste? I sam sebi se smijem. To da te pitam. I mnogo znači. Sad će neke žene da pitaju, kažu ovi neki drugi, treba dobro jutro gospodine na gore, da ide na gore, a ne ovako. A na to Branka Pujić, njegova supruga, rekla, Gagi, treba biti gospodin da bi sebi pogledao ogledalo i reći dobro jutro gospodine. Prvo treba bude gospodin neko. Znači mi smo popadali pre neki dan u restoranu. Gospodine Renato, hvala ti puno. Hvala i vama.